u kojoj meri je novo uređivanje medijskog prostora pretvoreno u priču o tome ko je vlasnik kog medija ili u pojednostavljenu inicijativu koja podrazumeva bezuslovnu privatizaciju. Da li se u okolnostima u kojima se Srbija nalazi može govoriti o jednostavnim i konačnim rešenjima bez sagledavanja činjenica i stvaranja pretpostavki da se očuva javni interes, odnosno koliko je realno da javni servisi ostvare svoju pravu ulogu? Da li je stvorena mantra o izlasku države iz medija i koliko je to pomešano sa činjenicom da iz medija treba da izađu političke stranke, odnosno koji je efekat ako stranke finansiraju svoje privatne medije? Gubi li se na taj način i sama pretpostavka stvaranja medijskih servisa koji bi radili u javnom interesu? Koji su odnosi politike i medija i da li je politički inženjering u medijskoj sferi neizbežan? Dobro večer, poštovani gledalci. Čuli ste najavu. Evo, večeras je, danas je 1. april, godišnjica Studija B, ali evo da predstavim goste. To su kolege novinari. Večeras sa mnom direktor i glavni odgovorni urednik Aleksandar Timofejev. Dobro večer. Dobro večer. Gospodin Zoran Ostojić, poslednik sada u Skupštini Srbije, Liberalno-demokratske partije, ali i bivši direktor Studija B iz jednog teškog perioda. Dobro večer. Dobro večer. Gospodin Dragan Janjić, potpredsednik Nezavisnog udruženja novinara Srbije. Dobro večer. I koleginica Gordana Suša. Dobro večer. Dobro večer. Gordana, evo krećemo od vas. Čuli smo ovu najavu kada je reč o svim tim zakonskim rješenjima. Mnogo godina unazad slušamo mnoge te inicijative, priče o tome kako preurediti medijski prostor, kako rešiti priču. Kada je reč o odnosu, ajde da kažemo, lokalnih medija, regionalnih, privatnih ili, ajde da kažemo, medija pod lokalnom samoupravom. Tu su velike dileme sada u poslednje vreme. Pa naravno da ima puno dilema, mada nekakva strategija je usvojena, pa je tokom javne rasprave promenjena, ali činjenica je, ovde je ključ u privatizaciji. Samo bih htela da vas podsjetim da je još 2003. bilo dogovoreno da se u roku od 5 godina privatizuju mediji. Ja time ne dajem isuviše veliki značaj privatizaciji, to ću objasniti za minut. Znači, promenile su se i uslovi medijske scene, ne samo kod nas, nego u svetu. Privatizacija koja je vrlo trapavo u delu medija urađena, ne samo kod nas, nego na celom Balkanu, izazvala je brojne probleme. I vidite kako od 2003. pa do danas prošlo je skoro duplo vremena, a ništa na tom planu nije urađeno i svi su mislili po inerciji će biti to tako i neće se ništa menjati. Ja želim samo da kažem da, primera radi, Hrvatska koja ulazi u Evropsku uniju i dalje ima lokalne medije koje nisu privatizovani. Znači, nije to zakucano ono što se kaže bezuslovan uslov u medijskoj strategiji. Ali ono što je takođe bitno, privatizacija u izmenjenim medijskim okolnostima vodi računa samo o profitu. I mi smo danas u situaciji u kojoj vidite svi zajedno sa mnom da nam se nudi gomila beznačajnih sadržaja, a samo bezvezne, a bitne stvari u suštini o njima se čuti ili su potpuno negde po strani i to je danak toj vrsti privatizacije. Znači, moj prvi stav za početak rasprave je, bez obzira na ovo što se sada dešava kod nas kroz medijske zakone o kojima se sada raspravlja, zakon o informisanju i medijima, to je jako loš nazov, sad se raspravlja... Zakon o medijima treba da bude tako logičan, tako neki. Samo to, da. Ovaj zakon o elektronskim medijima, ja mislim da će biti tu još debate i da neke stvari mogu da se promene i da neke stvari, bez obzira što smo propustili tih 10 godina, ne mogu da se preseku. Bolno je, ne mogu da se preseku, ali da problem postoji, treba da ga definišemo i da vidimo da li je ovo što se sada predlaže najbolji način da se, na primjer, ukine Studio B. Evo. Ono što moram da još da pitam na početku... Kao servis građana, gradska stanica televizije. Ono što još želim da pitam na početku, prema što dam reč ostalim gostima, jeste i ta priča o promjeni stava same Evropske unije. Mnogo je ovde ljudi koji kažu to traži Evropa, traži ovaj, traži onaj, ali vidimo da je Evropa, kako znamo, 2008. menjala svoje, ali tako, neke stave. Naravno, prate, pa mislim, mi smo 2003. doneli, to je bio jedan trend. Mislim, mediji su globalizovani, pojavili su se novi mediji. Mediji se sad idu na digitalizaciju. I baš zato što su mnogi nacionalni mediji pod uticajem transnacionalnih, da kažemo, kompanija,
Naravno da je Evropa shvatila koliko su važni lokalni mediji, koliko je važan njihov značaj, pa je Evropski parlament i usvojio konvenciju 2008. godine u kome ističe značaj lokalnih medija za informisanje građana na lokalu. Hvala Gordana za početak. Evo, uključujemo gospodina Timofejeva, direktora i novog urednika Studija B. Kada pričamo o ovome, kada vidimo sada samo tu konvenciju Evropskog parlamenta i imamo dešavanje od pre dva dana u samom Beogradu, da krenemo od tog konkretnog događaja koji je značio građanima kada je reč o informisanju. Jedna je iznenadila sve, tako negde na Petlom brdu kod Straževice, da. I imali smo priliku to da vidimo kako je ko izveštavao, na primjer, samo o tom događaju. Da, pa to, evo, to može da bude odličan primjer. Pre dva dana, dakle, pukao je gasovod, jel? I zapalio se, eksplozija bila takva da su građani počeli odmah da javljaju kako je pao avion, pošto je tu koridor avionski. Ja ću biti vrlo precizan sa podacima. U 7.40 se eksplozija dogodila, u 8 sati je Studio B pustio prvu vest. Pre pola 9 mi smo imali prvo živo uključenje sa lica mesta, znači sve dok je požar bio u toku, dok je gašenje bilo u toku. Na svakih 10 minuta smo se uključivali u program i sve to tako do iza podneva, negde kada se sve smirilo, završeno, otišli svi i više nema šta. Studio B u gradu Beogradu konkurenciju u regionalnim i lokalnim stanicama nema. Dakle, stanice koje imaju dozvolu poput Studija B za region grada Beograda se ne bave informativnim programom i informisanjem o gradu. Neki se bave sportom, neki poštuju filmove i tako dalje. Naša konkurencija su, možemo da tako kažemo, nacionalne stanice, što je već samo po sebi bizarno i malo nenormalno, ali navešću i sledeće podatke. Dakle, Studio B se pre pola 9 prvi put uživo uključio u program. Na RTS-u, javnom servisu, prva slika koja se pojavila sa događaja je bila više od pola sata iza nas, znači oko 9. Pink je celo prepodne puštao Kairone, o tome to je ono, za one koji ne znaju ono što piše, samo informacija. Prolazi ispod dobro. B92 i prva nisu imali niti jednu reč o tome što se dogodilo. I da li sad ostaje nama da pomislimo da li treba da postoji stanica koja će izveštavati građane dvomilionskog Beograda o tome šta im se dogodilo u gradu i o tome šta je puklo i o tome da li je stvar možda opasna, da li se dogodila galenika ponovo kada smo takođe imali onako veliku pobedu, ne volim tako da kažem, ali to se kaže medijska pobeda, kada budemo brži i bolji od svih. Prosto, ja sam ovih dana jako umoran, više mi je teško da govorim, non stop učestvujem u ovim raspravama oko zakona i svega. Ja bi ti ipak ubacila jednu tezu na koju bi morao, jer sam čitala sve tvoje intervjue, da pronađeš odgovor. Volela bi da ipak pre svega govore Duško i Zoran i Dragan, da ne uzurpiram vreme. Naravno. Ali može i obrnuto pitanje da se postavi. A da li bi možda neka lokalna stanica privatna opstala da je bila u jednakom tretmanu kao Studio B? Mi moramo postaviti i to pitanje. Slažem da bi našli da ne, jedan potpuno dobar odgovor i zato te molim da se fokusirate. A mogu samo da odgovorim kratko? Da. Stanice koje su u Beogradu dobile regionalnu dozvolu, koliko se ja sećam, ja tad nisam bio Studio B, bio sam na 92. ali sam pratio te programe, niko nije imao informativni program. Znači, niko nije radio, govorimo o gradskom informativnom programu, niko nije pratio grad Beograd i događaje u gradu Beogradu. Da li zato što je Studio B već to imao jako razvijeno, nemojmo zaboraviti, Studio B kao televizija postoji 43 godine danas. 43 godine radi, a i preko 20 godina, 23 godine će biti rada televizije. Da li zbog toga ili nečega druga, ali situacija je prosto takva. Mi ovde nikome hleba iz usta uzeli nismo. Evo, uključujemo gospodina Ostojića u razgovor. Sve dok ste mnogi događaja kada reči o ovoj kući, ali i ostalom delu medijskog prostora i medijske scene, kada pogledamo sad ova dešavanja, kada pogledamo i stavove u Skupštini samoj i tako dalje, ajde kažemo, ipak o svemu odlučuju političari, je li tako? O zakonima odlučuju poslanici, odnosno Skupština, tako je. I ovo će se
pošto se radi o javnoj raspravi o dva zakona, svakako naći pred poslanicima, ali prvo treba da prođe vladu. I odmah da vam kažem, kao poslanik vama koji ste zainteresovani, kada bude prošlo vladu, vidjet će se u principu raspoloženje vladajuće većine. I tako će biti. To šta misli opozicija, to je važno za građane, za birače koji su glasali za naše partije, ali u suštini mi na to nećemo moći da utičemo. To mora da vam bude jasno. Vladajuća većina ima komotnu većinu od preko 140 poslanika. U vladi će biti jasno da li će proći regionalni javni servis ili ne. Ja odmah da vam kažem moje mišljenje. Mislim da neće biti ukinuti. Zbog čega? Pa danas imate u jednom, teško mi je da ga nazovem mediju, ali ajde kažem, prodaje se na kioscima. Svaki dan ima to mediju, stvari. Ne, danas piše Vučić ukida pretplatu. Na stranu što je pretplata uvedena zakonom, pa jedino i zakonom može i da se ukine, ali ako se ukida pretplata i ide RTS na budžet, valjda vam je jasno u kom pravcu razmišlja vladajuća većina ili najveća partija u vladajućoj većini ili najmoćniji čovek u najvećoj partiji vladajuće većine. Tako da, koliko god se lomila tu koplja, ima argumenta i za jedno i za drugo, govorimo o regionalnim javnim servisima, nesporno je da ima argumenta, odlučit će oni. Kad je u pitanju Studio B, prvo želim da vama čestitam, svim Beograđanima, 43 godine, nije to malo. Nesumnjivo da je Beograd kao glavni grad, najveći grad naše države, ima svoje specifičnosti. I nesumnjivo da su te specifičnosti prepoznate u zakonu o glavnom gradu, jer postoji poseban zakon za naš grad, Beograd. I ja mislim da kad je u pitanju javni servis, kakva god odluka bila za ostale regionalne javne servise, da se ta specifičnost velikog grada, to je jedan primer, imamo kroz istoriju 43 godine stotine primera zašto je važno da Beograd ima javni servis. Način finansiranja, to je drugo pitanje. O tome možda se razgovara. Da li deo od pretplate, ali kao što vidimo, Vučić će ukinuti zakon koji je uveo pretplatu, ili kroz, kako je to do sada, ili kroz nekakvo privatno-javno partnerstvo. Postoje tu razne, ali da Beogradu treba, dvomilionskom, ogromnom gradu, nešto što jeste javni servis koji će se brinuti. Znate šta? Možete vi da privatizujete Studio B ako je to nekom namera. Ali šta ćete dobiti time? Nećete dobiti pravovremenu informaciju koju zanima, od koje zavisi život u ovom gradu. Dobit ćete, kao što je to praksa sa svim komercijalnim televizijama, to ne osuđujemo. Prosto tržište, to je tako tržište. Šta ćete dobiti? Beogradskog velikog brata. Pa je li to cilj? Da se pa, malog uskrat... brata, pošto mi nemamo para za... Pa ne, kad vas kupi neko, ako ide ka tome da grad ne može da ima javni servis, taj će svakako hteti da zaradi pare. Da zaradi pare time da će da priča ko neće da ima struju i šta se to desilo i na kraju krajeva da jača informativni program koji je skup. Jok. Napravit će on Beogradskog velikog brata i tu će zaraditi pare. I Studio B će izgubiti, odnosno Beograđani izgubiti nešto na što su zaista za 43 godine navikli. To je postao deo života Beograđana. Jeste, ali bih ipak podsjetila da i u toj dugoj karijeri Studija B, nije Studio B bio uvek gradska televizija i te prisjetite, molim vas, nekad je to bio nezavisni Studio B, pa je neko skinuo to nezavisnost, pa je sada ponovo Studio B, pa je bio jedno vreme isključivo politička stanica i stari ugled mu je na neki način upravo Timofejev sa ovom ekipom vratio. Privatna televizija, odnosno vlasništvo nas, 86 deoničara koji smo tada radili. I bio je čak i privatizovan, tako je. Privatizovan je, tako je. Ali je Miloševićev režim silom oduzeo nama to pravo i u principu već od 96. Studio B je ovo što je bio. Kao što je bio gradska stanica i pre nego što smo ga 91. po zakonu Ante Markovića privatizovali, odnosno radničko deoničarstvo, kako se to zvalo. Mnogo je kroz istoriju ovakvih primjera gde je Studio B
pokazuju. Ja sećam, sad pa dok je Saša... Pa to govori o suštini. Zapravo. Dok je Saša pominjao ovu eksploziju na Stražnici. Opet dva dana tamo, da. Pada mi na pamet, to je bilo jedno partijsko vreme, 80. Sredina 86. 7. Ne mogu da se setim. Radnici Zmaja su izašli iz fabričkog kruga i krenuli prema centru grada. To je, čini mi se, bilo prvi. Jeste, ti si bio, ovaj Lutovići reporter. Mnogo pašli su. Velika gomila ljudi ide kroz grad. I normalno, mi tada, iako smo uslovno rečeno gicali se od tog gradskog komiteta, mi rešimo da izveštavamo, da pošaljamo reportera, da pita ko su ti radnici, šta se radi, šta traže i tako dalje. I onda je bila velika politička frka, gradski komitet, to će da nas meni, ovo, ono, udri, drži. Mi kažemo, ljudi, bre, gomila od nekoliko hiljada ljudi ide skroz od Zemuna prema centru grada. To vide ljudi sa svojih prozora, telefoniraju. Ta vest se raširila gradom. Niko ne javlja šta se dešava. Jel počeo ustanak? Jer nekakvi neredi, demonstracije, to nije štrajk. Šta? Javiti informaciju, smiruješ građane, objašnjavaš im, daješ im pravovremenu informaciju. Mi smo uradili nešto, ne da budemo kažnjeni, nego da budemo nagrađeni. Na kraju su shvatili ili nisu imali snage da se tada obračunali s nama. Samo jednu napomenu i neću više da dužim. Kažeš, Goco, ne treba se zove zakon o informisanju. Pa zar ti nije jasno da je to relikt? To ima relikt prošlosti. Prošlosti, ali ti nije jasno kad pogledaš radnu grupu i a ne bi ja personalizovala. Nisam ništa, čije ime nisam pomenuo. Samo tamo jak, se... Jak, nije problem. Ne moraš sada. Ne bi inače vole u radnu grupu. Ali je nesporno, tamo sedi nekoliko što sekretara, što izvršnih sekretara raznih cekajova iz dobro, prošlosti. Ja ne bi ove na taj način pričala. Razloga što mi se čini da je prva verzija zakona o informisanju bez odredbe o transparentnosti vlasništva bila bolja nego ovo što se sada... Izvini, ja sam učestvovao... Zato što ja se sam... zakon stalno menjao i degradirao. Odmah ti kažem samo jednu rečenicu. 2001. ili 2. kad je ovaj osnovni zakon donet, posle 5. oktobra, učestvovao sam u radnoj grupi koja je pisala taj zakon. I nikakvih izvršnih sekretara tamo nije bilo. U svakom slučaju, zalagao sam se da mora da bude vlasnik u impresumu. Neko izdaje, firma, Dan Graf, ne to, vlasnik i vlasnička struktura. I za to nije bilo raspoloženja u toj radnoj grupi koja je za dva koplja bolja od ove. Uključujemo gospodina Janjića, potpredsednika Nezavisnog udruženja novinara Srbije. Gospodin Janjiću, izvolite, vi ste, ajde kažem, možda nešto drugačiji, kada je reč o drugačijih pogledah, tako kada je reč o ovom pitanju. Ovako, prvo da kažem jedan lični stav. Dakle, Studio B je odlična TV stanica i mislim da će to tako i ostati, bez obzira na zakonsko rešenje koje se donese, naročito ukoliko se ne bude postavljala, ukoliko se problem ne bude postavljao na način da će, ako ne bude vlasnik grad, stanica propasti. Mislim da stanica ima snage da opstane na različite načine i da je stvar u znanju i volji ljudi koji rade u njoj. Dakle, to je prva stvar koju hoću gledati. Nekoliko stvari o zakonu. Pošto sam na neki način učestvovao, odnosno ne na neki način, nego direktno su sva udruženja i asocijacije učestvovali na pravljenju strategije i ovaj zakon, dakle, ne računajući prenormiranosti i tako dalje, koju smatramo neprimerenom i prosto, mislim... Izvršnim sekretarima. Ne, to sa izvršnim sekretarima bih se ogradio. Dakle, iz strategije je preuzeto nekoliko osnovnih načela. Prvo načelo je način trošenja sredstava iz budžeta, dakle, način trošenja sredstava koje odvajaju svi građani Srbije za informisanje. Vi ćete imati uvek situaciju da, kao što pokazuje istorija Studija B i drugih stanica, menjaju se vlasti lokalne i kako se menjaju lokalne vlasti, tako da kažem, navijaju svoje stanice. U Studiju B je to možda malo manje bilo vidljivo zato što je veliki grad, velika novinska kuća, ali u manjim gradovima je to sasvim drugačije. Zato smo se mi zalagali, dakle, to nije samo NUNS, nego sva udruženja i asocijacije, od početka se zalažu za promenu načina finansiranja, za uvođenje kategorije javnog interesa i za finansiranje, dakle, javnog interesa. Ja sam ceo život proveo
veći deo, dakle, svoje novinarske karijere sam proveo u jednom privatnom mediju i o mnogim stvarima smo prvi izvestili građane. Bez obzira što smo bili privatni. Nije nas određivalo to što nas drži, što nas drži vlast. Naprotiv, to nam je davalo, pošto niste smo se trudili. Pa, televizija je najskuplja igračka. Evo ja, pustih da, evo ja čuto, nisam nikome upadao. Da završim šta hoću da kažem. Dakle, ne određuje vlasništvo na taj način i nije to priča. Naš zahtev je takođe svih asocijacija i udruženja da lokalne samouprave od grada pa do Republike, dakle i Republika, ne izdvajaju ništa manje za javni interes u medijskoj sferi od onoga što su izdvajali do sada. Dakle, ne može da se desi kao što se do sada, mi kažemo imamo dosta propalih privatizacije. Verujte da dosta propalih privatizacija ima između ostalog zato što je neko kupio medij u nekoj opštini, a onda su gradske vlasti rekle, pošto to nije naše vlasništvo, mi tu više ništa nećemo da damo i čovek je propao, jer nema dovoljno na tržištu. Dakle, nema dovoljno novca da se zaradi na tržištu. Ljudima je u velikim gradovima, naročito u Beogradu, potrebna informacija o tome i ljudi uvek gledaju gde je pukla cev, gde je pukao gasovod, šta je ovo. To je posao koji se, i to su stvari koje se gledaju. Samo to moraju da finansiraju lokalne samouprave. Ja ne vidim da bi, kad se raspiše konkurs, ne vidim ikoga, recimo, za taj javni interes, ikoga ko bi mogao da pobedi Studio B u toj utakmici konkursa. Ne sada, nego za narednih, recimo, 6-7 godina. Potreban je proces da se napravi takav medij, potreban je proces da se napravi ugled i tako dalje i tako dalje. Tako da ja ne doživljavam, dakle, ja iznosim svoj stav, ja ne doživljavam promenu načina finansiranja, i to je ključ po meni. Ne doživljavam kao ključni razlog da se brinemo za to da neće građani biti informisani ili da neće da će neke određene stanice propasti. Ja koliko znam, Studio B već zarađuje neke oko polovine na tržištu, to je velika referenca za ulazak u celu priču. I drugo, to što se govori o privatizaciji, takođe koliko, kako smo obavešteni dok je bilo na radu na zemlji, to nije ultimativno u smislu da to sad mora da se iznese na... Apsolutno sam protiv toga da se ponavlja način privatizacije kakav je bio, dakle da se... Kako nije ultimativno? Da se prodaje... Nije ultimativno. Da se privatizovati ili da se podele akcije radnicima? Pa, podeli, uzmite akcije. Čekajte, nemoj da pričate o privatizaciji medija kad postoji još toliko firmi društvenih koje nisu privatizovane. Iako je donet, tri puta je produžovan rok. Ne vidim zašto je sada prvi... Rok 2014. Zašto Goša iz Pedereva ili ne znam, ona treba da... Može još da se ne privatizuje, a mora radi u Smedereva. Dakle, nije... Ja mislim da nije privatizacija, dakle, glavna... Ona je, napravljeno je od zakona cela priča, glavna privatizacija. A to je jedina potka u zakonu? Zato što postoje, nije jedina potka u zakonu, nego je ona napravljena zato što postoje mediji koji žele da ostanu u opštinskom vlasništvu, jer im je tako udobno, i zato što postoje opštinske vlasti koje žele da zadrže medije. Nikome nije udobno, to bih hteo da... To bih hteo da demantujem. Kome možda bude udobno što je negde u vlasništvu, nečijem? Čim misli sam vlasnik, nije ti udobno, ali... Kolega Sarapa, ajmo da vidimo, vi ste voditelj ovde. Ajte da se ponašate kao voditelj. Pa ponašam se... Pa naravno, mislim. A gde ste to našli te ljude koji imaju udobno? Pa nema nikome koji je udobno, ali ne možete da nađete, ne možete da tvrdite da je sada nešto mnogo bolje nekim ljudima u privatnim medijima lokalnim za koje ja znam, koji se takođe bore strašno. Ali vi hoćete, dakle, postoji more lokalnih medija koji su u vlasništvu opštine i hoće da zadrže stabilan način finansiranja. Izvinite, zašto bi neko hteo da zadrži svoj stabilan način finansiranja, a drugima nema? Mislim, to su zajedničke pare. Evo, moram jedno pitanje. To su zajedničke pare. Moram jedno pitanje. Postoje mnogi mediji koji su stvarno ozbiljni. Ne znam koliko je uporediv slučaj ili uporedivo pitanje oko Studija B i drugih nekih lokalnih medija. Mislim da je neuporediv, jer mi smo bar od tri nacionalne stanice gledani u samom Beogradu. Pa mislim, ne bi se baš upoređivali, ali... U svo uvožavanje kolega, ali tako? I imate posebno zakon o glavnom gradu, pa to je rečeno. Ali to se briše. Ne, ali pa ne, to će, možda neće. To je u sklopu zakona, ljudi, postoji završene odredbe brisanja. Ali procedura donošenja zakona je nacrt, pa vlada utvrđuje predlog,
pa ništa možda ne ostane od nacrta. Pa onda predlog stiže u Skupštinu. Pa onda poslanici stavljaju amandmane. Pa dok se izglasa, to neće biti sutra. Ne, mogu li ja sad protiv težu da nađem, prosto da razmišljamo na više nivoa. Suština jeste u načinu finansiranja i u diskriminatorskoj poziciji privatnih medija. Pardon, u načinu trošenja budžetskih para, a ne finansiranja. Znači, suština ovih izmena, a problem je što mi druge stvari ne menjamo, jer mediji su onog koji ih finansira, i pod čim su političkim uticajem, znači vladajućih partija koje misle da su budžeti opština, partijske kase ili budžeti republika ili regionalnog medija, partijska kasa. To je osnovni problem. Na kraju krajeva imate sad, evo, pre dva dana gospođa članica Srpske napredne stranke u Čačku je lepo izjavila, kaže, opština neće dati nikome podršku finansijsku onom mediju koji kritikuje Srpsku naprednu stranku. Pa to je, molim vas, skandalozno. Znači, treba stvoriti optimalne uslove. Zašto ja to govorim? Zato što jedan Berlusconi koji ima pola tržišta italijanskog, pola kolača marketinško i ima skoro 45% pokriva italijanskog medijskog tržišta. Šta mislite da će on biti objektivni, ti njegovi mediji demokratički i da će napasti njegovu politiku? Pa naravno da neće. Pa zar mi ne znamo šta nam se desilo sa VAC-om? Pa molim vas, ja vas podsjećam na VAC, to je projekat. Pazite, to je transnacionalna kompanija koja se raširila po celom Balkanu, po zapadnim zemljama Evrope. Pa nije slučajno samo kod nas obogaljila medije, nego je smislila fazon prvo Boda Hombach, ide sa stola Pakta za stabilnost, ide u VAC grupu, znači to je već u sukobu interesa. Samo da vas podsjetim, hoću da ne fetišizujem značaj privatnih medija, to hoću da dokažem. Znači, Boda Hombach dolazi tu, kupuje Politiku sa 50%, sa 55% dnevnik, a onda da bi zamajao javnost, jer da nema medijske koncentracije, kupuje Večernje novosti, znate čitavu aferu, i to dobija kredit od 40 miliona evra od Evropske banke za obnovu i razvoj. I te pare završavaju, molim vas, lepo u privatnim firmama gospodina Beka u offshore kompanijama na Kipru. Pa ako je to način privatizacije koji ćemo nastaviti, to je jako loše. Znači, suština je u transparentnosti vlasništva. Ja kao kontrapunkt vama kažem, iako imaju u Hrvatskoj, na primjer, koja ulazi u Evropsku uniju, finansirani lokalni mediji iz opštinskih budžeta, oni imaju jasan fond koji se bavi promocijom pluralizma interesa i različitosti. I to se zna da se to finansira iz tih medija. Drugo, jedan veliki Zagreb nema lokalnu televizijsku stanicu. Ima za jedan, kako nema? Pa nema. Ima jedan. Ljubljana ima isto, jel? E, dobro. Znači, ne fetišizujem ulogu privatnih medija. Beograd malo veći. Problem je veći. Problem je u partokratskoj državi i načinu na koji se raspolaže sredstvima i ako i na čemu treba insistirati, upravo treba finansirati na toj transparentnosti i državnoj pomoći, ali iz ovih zakona ja ne vidim kako će to biti transparentno. Evo mogu ja sam. Evo, gospodine Janjić, pažljivo sam slušao. Kolega Janjić, ajde. Kolega Janjić, pa rekao sam ti na Radio Beogradu, mogu da te prekine, ali sam i prijatelj. Ove. Ti si rekao da misliš da stanica Studio B ima divne šanse za opstanak i tako dalje i tako dalje. U novo nastavim uslovno dobro. Ti misliš, ja vrlo dobro znam jer sam ja po ceo dan u papirima. Ja se bavim, između ostalog, to jest pre svega se bavim novcem, zato što je situacija takva da Studio B jedva preživljava u uslovima kakvih... To znači postojanje 7 nacionalnih televizija. Ajde, nemamo sad trenutno 7, ali će biti, i to će biti, kako pričujem, mnogo moćnije od ove koja je bila, pa je više nema, jel? Misliš na Avalu? Mislim na Avalu. Pa evo vest da ide u proces digitalizacije. Pa to, mislim... Da, sve se to priča. Polagano vidjet ćemo.
Ti kažeš da Studio B, koliko znaš, zarađuje blizu 50%. Nije to tajna, to je podatak koji sam ja izneo vrlo javno. Da mi zarađujemo, znači grad nas dotira između 45 i 55% od prilike, od meseca do meseca. Mi nekad malo više koštamo, nekad malo manje. Grad daje. Bez tih para koje grad daje, nažalost, Studio B za dva meseca gasi. Doviđenja i prijatno. E sad, kako ćemo mi naći, kako što ti kažeš, divan je, odlična je osnova, vi već 50% zarađujete. Pa zarađujemo zato što se krvavo borimo da pokupimo te mrvice marketinškog kolača sa stola, ono što otpadne, ono kad pokupe veliki, nacionalni veliki igrač. Emiteri. Pa naravno, sve ide njima, to se tako radi zato što ih ima puno. Da sad ja ne objašnjam, postoji tu puno teza. Znači, mi skupljamo mrvice i od toga uspevamo nekako. Veoma teško da održimo nivo i kvalitet programa ovakvog kakav je. Nas informativni program, ljudi, košta isto koliko košta bilo koju nacionalnu televiziju, mislim. Ja neko se smeo, kaže, ti kažeš, odeš da snimaš rupu u Rakovici ili snimaš izjavu predsjednika države, košta isto. Pa isto košta. Toliko košta auto, toliko košta gorivo, toliko koštaju ljudi, toliko košta kamera, sve isto to košta. Jel? O tome ja pričam. Znači, a imamo sad drugo pitanje koje se zove projektno finansiranje ili ti budžetsko finansiranje. To je, znači, jedno je stvar vlasništva, druga stvar je... Druga najvažnija stvar je znači, projektno ili budžetsko finansiranje. Ajde pričamo o projektnom finansiranju. Lepo si ti to rekao. Verovatno se neće 5-6 godina pojaviti niko ko bi mogao da konkuriše kvalitetom i svim ostalim programa Studiju B kad se tiče izveštavanja o gradu. Ali ko će sama? Ko će nama dati bilo kakve garancije? Nas ovde u kući ima blizu 250. 240 i nekoliko. Znači, mi smo se smanjili broj ljudi za 20%, jedno od jako retkih preduzeća koje je smanjilo broj zaposlenih. I sad, kako će ta grupa od 250 ljudi svake godine da se pojavljuje u ovom konkursu za projektno finansiranje, potpuno neizvesno. Da li će dobiti ovoliko, da li će dobiti onoliko, čime da mi da se prijavimo, da li si mi ti to rekao ili neko iz ove radne grupe, dobronameran, pa kaže, prijavite se čitavim vašim programom, jel? Kaže, a dobro, a kako ćemo projektno da isfinansiramo ovo što smo mi danas uspjeli da se u 8:30 ujutru uključimo, ili koliko je već bilo sati kad smo se prvi uključili, jel? Kako ćemo tu sve da to uklopimo? Ja zbog toga pričam. Kad bi postojalo, na primjer, jer postoji više načina o kojima mi možemo pričamo. Možemo pričamo, ajde da razmišljamo o projektnom finansiranju, ali da ne bude na godinu dana. Nego da bude na nekoliko godina. Jel? Pa da ti imaš nekakvu stabilnost i sigurnost kako ćeš da funkcionišeš. Radna grupa, ne da. Ja govorim sve, sedio sam na radnoj grupi dva dana, jedva sam živ i zašao. Radna grupa kaže, ne, ne može. Tako je, kažu, u celom svetu to mora na godinu. Pa naravno da nije u celom svetu, ali ja govorim šta tamo kažu. Govorili smo, davali smo mnogo drugačijih sugestija kako bi moglo i šta bi moglo. Izneli smo čak, i to je bilo onako, čudno, ja sam rekao, dobro, ajde da pričamo o tim regionalnim javnim servisima, pošto to postoji u medijskoj strategiji. Pa je izbačeno. Ne, to stoji dan dan, u medijskoj strategiji to postoji. Nego evropska, nije izbačeno, nije. Evropska unija je stavila sumnju i rezerve, kako kažu, na te regionalne javne servise. I tu je nastala nekakva rasprava sad između nas i ovih nekih drugih, da bi nam na kraju rekli, dobro, jel imate vi nekakav zakonski predlog da to uradite? Mi smo rekli, imamo, napisali smo ga za noć, predali smo ga tamo. To je predlog koji vrlo je jasan, kratak i jednostavan. Ne ulazi u to ko dobije, znači da li je državna svojina nad njim ili je nešto drugo. To nismo imenovali. Ali smo samo tražili da na 6 godina se proglašavaju javni servisi u pojedinim gradovima, da ti imaš nekakvu stabilnost rada, funkcionisanja i finansiranja na određeni rok. Na razne načine su pokušavali odmah to da odbace, pa eto, nisu uspjeli, ali će odbaciti, nije problem. Mislim, za sad je kao ipak ostalo... Ipak zavisi od... Neće to stići do parlamenta, vidjet će.
Ove, a za sad je ostalo u priči. Znači, to hoću da vam kažem. Tamo je vrlo rigidno se ide na to. Nema regionalnih javnih servisa, sve ide u privatizaciju. Evo, koliko god je rečeno, moram jedno pitanje. Koliko god je, čini mi se da radna grupa dosta dogmatske postupa. Ne, dosta dogmatske postupa kada je reč o tim pitanjima. I kada je sama ta dogmatika... Ti si govorio jednom, ja sam govorio jednom. Sad dođe na mene red. Evo, gospodine Ljadić. Ali evo, ja ti ustupam. Evo, dosta dogmatski se postupa. Ne govori se o izlasku političkih stranaka iz medija, nego ta neka floskula izlazak države iz medija. To zastupaju oni koji su najviše na budžetu iz te radne grupe, koji su ceo život na budžetu, što po komitetima, što po fakultetima. I sad ja prosto to moram da pitam to. Da li je to dobronamjerno ili nedobronamjerno? Ja opet ne mogu da komentarišem koje je u komitetu, koje je ceo život u komitetu. Čak je jedan bio ispisni sekretar kada je Duško Radović progonio. Evo da, evo samo da, ja bih govorio o činjenicama, dakle o tome, o ovom što je govorio kolega, ma ne. A dobro, nije tema. Stanje svesti, da se zove zakon o... Dobro, ali ajde, Dragana, evo, ustupio sam ti, nemoj da budeš dugačak. Evo, draga je, baš hoće. Ovako, dakle, prvo, ja mislim da se većina, ono što ja znam, dakle, mi smo tražili da se projekti produže na, ne da budu samo godinu dana, da li će se produžiti, da li se nećete produžiti, ne znam, ali mislim da bi to bilo jako dobro. I dalje verujem, zato se zalažemo da ne bude, dakle, mislim da je loše da bude projekat svake godine. To je jedna stvar. Druga stvar, ja duboko verujem da je projektno finansiranje sadržaja, model koji omogućuje veći prostor za ostvarivanje nečega što bi se reklo, dakle, nezavisnost, što bih nazvao nezavisnost, nego direktno vlasništvo. Direktno, dakle, nego da se sadržaj rešava tako što će neko reći ti si moj vlasnik i evo ti sad pravi ovaj sadržaj. Ne, meni je potreban ovaj sadržaj i ja ću da... Kako će se popunjavati, recimo, ja mislim da to nisu nerešive stvari, ja zaista... To šta će biti regionalni servis, to nije pitanje javni servis, to nije pitanje ovog zakona. Pitanje zakona o regionalnim medijima, jeste. Šta će biti regionalni servis, šta neće biti regionalni servis, pitanje je, dakle, zakona o elektronskim medijima. Nije pitanje ovog zakona o javnom... Ne. On nije ušao u raspravu. Jeste, pa ljudi, dva dana sam sedeo. Dakle, to je na komisiji. Jeste. Sada se raspravlja to. Dobro. Nije mi poznato da je počela rasprava o tome. Druga stvar, postoji jako bitna rasprava javna. Nije još javna. Radna grupa, radna grupa gde sam ja, radne budem posmetao. To su tebe zvali u radnu grupu. Ali, moramo da razumemo. Nisam član radne grupe. Pa zvali su te kao što su zvali i predstavnik. Ja sam insistirao. Zvali su i predstavnike medija, dakle, predstavnike medijskih asocijacija i oni su posmatrači, nisu članovi koji rade u radnoj grupi. To treba da znate takođe. Ne pišu, oni su posmatrači. Nije tačno. Posmatrač je... Hoće da kaže, oni nemaju honorar. Anem ima čoveka... Ima čoveka koji sedi i koji ima status posmatrača, on nas izveštava šta se događa i to je to. Član radne grupe, dobro, nema veze. Javni servis i mediji, lokalni ili regionalni, su dve sasvim drugačije stvari. Javni servis je sistem koji treba da obezbedi nezavisnost, kao što je, recimo, javni servis Srbije, obezbeđena nezavisnost u finansiranju. Dakle, ne daje se iz budžeta, ne odlučuje budžet i ministar kad će dati pare mediju, pa ako ne bude dobar, on mu neće dati. E, sad odlučuje porno. Ti nisi slušao, čitao danas službeni glasnik. Nije danas, nego prekuće. Ne, samo da završim. Danas sam vidio Vučić ukida pretplatu, pišu službeni. Finansiranje, to je izjava jednog političara. Ja sad govorim kako treba da stoje stvari, ljudi. Dakle, finansiranje, uzimanje sredstava iz budžeta za javni servis, preko neke takse ili tako nešto, je moguće samo na sledeći način. Da parlament na početku godine donese odluku koliko će procenata ići za određenu potrebu javnog servisa i da niko, kao što se sada finansiraju zaštitnik građana, recimo poverenik i druga nezavisna tela, tako što na početku godine parlament odredi budžet i ne mogu da smanjuju ili povećavaju sredstva tokom godine. Dakle, ona moraju da budu isplaćivana po automatizmu, jer parlament odluči da vlada ne može da menja ono što je odlučio parlament na početku. Neki prelaz za javni servis, ako nema para, a nema para,
jer se prikuplja ispod 30% pretplate, što takođe dovodi u pitanje organizovanja regionalnih javnih servisa. Dakle, neki, ako bi se išlo na neki prelaz da se pravi uz pomoć budžeta, na primjer, ili uz pomoć neke takse, to mora biti urađeno na ovakav način, a ne da se kaže ide na javni servis, pa onda ministar financija ili šef trezora kaže, e, ovog meseca nema. Ne, to ne sme da bude tako. Dakle, moramo da rešimo, najbolje finansiranje javnog servisa je naravno iz pretplate i to je, građani moraju direktno da finansiraju, ali građani nešto nisu baš raspoloženi. Dobro, sada pre nego što nastavimo, molim režiju, izvinjam se, molim režiju za jedan prilog, da vidimo šta građani kažu baš o Studiju B i tako dalje, da ne dušim sad sa najavom, molim režiju za prilog. Ja mislim da svaki Beograđanin voli Studio B. Mi se budimo sa Studijom B. Mislim, to je kanal broj 5 na mom daljinskom upravljaču i neke prve informacije koje želim da dobijem pre nego što krenem na posao svako jutro, ja dobijam na Studiju B i one su uvek nepogrešivo tačne. Vizija najbolja na svetu. Sve kratko, jasno, informativno. Uvek znate šta se dešava i taman posla da ga isključe, to bi bilo užas. Stvarno. Ali iskreno to mislim. Studio B, pa zbog intelektualnih emisija. Uglavnom. Uglavnom. A ponekad i zbog nekih drugih. Sad sve zavisi kako kada. Šta pronađemo. Jedina hrabra televizija. Nadamo se da ćete opstati. Zašto da vas ugase? Postoji problem. Pa to ne sme nikako da se desi. Studio B najbolja gradska televizija, inače i najobjektivnija među svim ostalim televizijama, tako da ima jedina kulturni program u ovom našem medijskom nebu, tako da to nikako ne bi smelo se desiti. Imaju dobre vesti. Ima prave informacije jedino o Beogradu. To je evidentno. Znači, nijedno se ne bavi, stanica se ne bavi baš Beogradom kao Studio B. Šta bi Beograd izgubio gašenjem naše televizije? Pa izgubio bi mnogo, nema informacija o gradu, nema, ajde, gužve su uvek, tako da to, ono, informacija o taksistima, to je najmanji problem. Ali recimo, sama emisija Tri pitanja, tri odgovora. Recimo to, onaj jutarnji program, mnogo bi izgubio. Odlično, ja baš gledam sad i vesti i par emisije još, Agape, na primjer, obavezno, to ne propuštam. Eto, to je neko, jedna dobra za mene i na kraju naša beogradska stanica. Pa će li vam biti žao ako je ne bude? Ako neće ne bude, ko kaže da neće ne bude? Priča se. A ne, ne verujem. To da će neko dozvoliti. Ne bi trebalo da dozvole da snimamo Studio B. Od kad već Studio B imamo, ja ne znam, ne verujem u to da će. Bilo bi mi žao u svakom slučaju, ali ne verujem da će biti. Evo, čuli smo šta kažu naši sugrađani kada reče Studio B. Gospodine Ostojiću, videli smo i tu anketu. To je jedno. Mislimo, jasno je šta misle Beograđani o Studiju B, na kraju krajeva, da sam rekao da je postao deo života Beograđana, tradicija. Ali mislim da mešamo dve stvari i zato možda dolazi do nesporazuma. Rekao sam na početku da je način finansiranja javnog servisa gradskog, a to je Studio B. Da, to je otvoreno pitanje, o tome može da se razgovara. Naprimer, grad ima interes da finansira informativni program, on je najskuplji. Nema grad interes da kupuje filmove za Studio B. Ali to nije sporno ako ne kupuje, ako 50% finansira, ako pokriva gradske pare, troškove Studio B sa 50%, tu već možemo da kažemo da grad finansira ono što mu je interes. Bez obzira ko je gradonačelnik. To je svakom gradonačelniku interes da građani budu informisani o problemima u tako velikom sistemu kakav je Beograd. To je interes grada. A komercijalni deo jeste, hajde da kažem, treba da se finansira iz prihoda. To je finansiranje, vlasništvo. Glorifikacija privatne svojine svakako meni prija kao liberalu. Jedino ti, Goco, si malo pogrešan, odnosno mogla si da nađeš mnogo bolje primere kad kažeš nije sve u privatizaciji i u privatnim privatnim. Dobro, ja sam dala pričom primer iz Evrope. Pa evo, na primjer, da dam jedan primer koji je možda građanima bliži. Svaki dan ga gledaju. Ja sam pre nove godine davajući neku izjavu u Skupštini pomenuo za jedan tabloid ili dva izraz da su postali službeni glasnici. Zato što u njima piše ko će biti uhapšen dok tužilac još to ne zna. I ako bi tužilac taj
trebao da bude prvi. Pa se desilo čoveku da drži konferenciju o štampu, da objavi ko će biti uhapšen, kad ono u svim novinama tog jutra, koji su delom službeni glasnik, mada jedan je glavni. Izvini, to je privatan medij. Ne vidim da novinarsko udruženja imaju problem s tim. Imaju i reagovali. Ali izvinite, koliko puta, ajde da pričamo iskreno, koliko puta su neki političari provučeni kroz blato, poslednji je Đilas, a pre toga je bilo, aj sad da ne pominjem predsjednika moje stranke, pa su kroz jednu lažnu solidarnost branjeni oni koji rade tamo, u tom đubretu ili đubretima, kao novinari. Izvinite, još 1992. godine smo napravili nezavisno udruženje novinara Srbije da bi se odvojili od onih koji nisu bili novinari. Milija Štule, Krste Bjelić i sada im nabrajam imena. A onda sada oni koji lažu, koji su uveli u pripremi za ubistvo Zorana Đinđića, govorim o tim medijima koji su pripremili, jedan novu vrstu novinarstva koju ja zovem reketaško novinarstvo, jer je to reketiranje, sada su one naše kolege. Ja nikad neću da priznam i da pristanem da su naše kolege, ali tu postoji jedna doza licemerja. I ta doza licemerja, moram to da kažem, kolege smo i znamo da možemo pričamo otvoreno i koliko puta smo pričali otvoreno, ovde postoje interesi i oko zakona o medijima i posebno oko zakona o elektronskim medijima zbog toga što je tržišno parče kolača takvo kako je. 170 miliona evra. Ko kontroliše najviše, ko usmerava pare i tako dalje. Nećete mi reći da je normalna situacija da u radnoj grupi za izradu zakona o elektronskim medijima sedi, recimo, advokat jednog elektronskog medija. Pa nije. To nije normalno. Izvinite, jasno je da su ovde u pitanju nečiji interesi. Janić priča o privatnim interesima, meni su privatni interesi uvek bliži nego državni interesi, ali privatni interes neke televizije, privatne televizije Pirot, uzmimo to, mada mislim da tamo nema, ali ima mnogo privatnih televizija, svakako razumem da ne može da se bori sa nekakvom opštinskom televizijom i tako dalje. Ali privatni mediji su i ovi tabloidi koji svakako elementarne norme kodeksa profesija i morala ne poštuju. I to je privatno. Kad se priča o izvlačenju države... Ja moram da što političaru da odgovorim. Kad se priča o izvlačenju države iz medija, gle čuda, pominje se Studio B, ne znam, pominje se televizija Niš i u redu, ali se ne pominje politika... i recimo večernje novosti. Nisam čuo od predstavnika. Ti si dodali koje od radne grupe ove ili one pominje to. Samo je, evo, zakon o medijima, to se odnosi i na pisane medije, pa nešto ne vidim da je neka stiska kad će država da izađe iz novosti i politike. Nego kad će Beograd da prestane da finansira Studio B, ispade najveći problem. Pa to malo što uzima Studio B od tog tržišnog kolača, sumnjam da može da pomogne nekom od komercijalnih televizija da ih izvuče na zelenu granu ako su u problemu. Pa ne, ali što ne bi kanulo? Pa ja mislim da su u pitanju interesi, samo nismo spremni otvoreno o tome da pričamo. Ne, ne, vrlo smo spremni otvoreno, pa to smo rekli od početka dok budžeti budu partijske kase, dotle nema... Zamaskirali smo sve u neke evropske norme i tako dalje. Prema tome mi možemo da maskiramo sve u evropske norme, tu si tu potpuno u pravu, ja sam baš zbog toga i pokazivala kako su stvari osetljive i nisu jednoznačne. Nema jedinstvene evropske prakse uopšte. I nema, ni jedinstvene i drugo i nije to uslov bezuslovan, uslov ono što bi se reklo za pristupanje standardima Evropske unije, pošto ih i ona sama menja i gradi, da se ne lažemo. Prema tome, ali problem je u tome što tih 15% od ukupnog medijskog kolača sama država raspoređuje. Problem je u tome što raspoređuje prvo budžet, pa onda ministarstva, pa predsjednici opština, pa sve to ide po partijskoj liniji i onda postoje omiljeni mediji i mi imamo političke tabloide i to se rešava na drugi način. Postoje drugi mehanizmi kojima to može se rešiti. Pa slažem se, o tome i govorim. To kada grad Beograd ili državna firma Telekom ogroman novac daje za reklamiranje, odnosno za oglašavanje u nečem što po, ajde,
kriterijima svih nas teško da je profesionalni medij, a da vas ne podsjećam i da ne govorim, ni jedno ime nisam izgovorio, ni medija, ni čoveka. Samo sam rekao malo iz prošlosti, vidim da to Janjiću kao da se ne seća. Šta to? To je prošlo svakog od tih ljudi. Sumnjam da se stide toga. Dakle, finansiranje budžetskim parama privatnih medija, to je problem. Jedan medij, štampani, kad sam, a dobri su mi drugari. Dobro misliš na pečat. Ne, dobri su mi drugari. Nije, dnevne novine. Pitanje su dnevne novine. Gledam oglase i samo su državni oglasi. Te zapošljavanje, te javni konkurs, nema ni jedne privatne firme da se... Ja njima kažem, ja bih predložio da država ne može da se reklamira u privatnim medijima. Ako hoće konkurse, ako hoće oglašavanje, kao za javne nabavke, centralni portal i prosto samo tu ima da se ko hoće posao u državi, tu može da pročita i nigde drugde. Ne u ovom mediju ili u ovom mediju. Da vidiš kako su oni rekli, pa od čega ćemo mi da živimo? Pa rekao, vi živite od budžetskih para, privatni ste mediji. Nemate ni jednu privatnu reklamu privatne firme, nego samo ili grad Beograd, ili Republika, ili to ministarstvo. Pa to što ste privatni mediji, vi niste sposobni da se vas finansira država time što vas finansira država, kroz parama poreskih obveznika, ona utiče na... Upravo tu je dilema. Ali postoji još načina kontrole nezavisnosti, pobogu. Postoji nešto, mi smo u ovom našem malom nacrtu... Evo dela zakona o regionalnim javnim servisima, nešto i predvideli, nešto bi se zvalo, ne znam, programski odbor, programsko veće, nešto što je, bi moglo da bude sastavljeno od upravo uglednih nepartijskih ljudi iz pojedinih gradova gde bi postojele, jel da, takvi servisi, jel sumnjam da sad može, ne znam, da kažemo da RRA kontroliše ili nešto unutrašnje. Treba napraviti nešto što su mali, mala kontrolna tela upravo za te televizije. Ali profit marginalizuje javni interes. Ja pokušavam da dođem do toga kako da rešimo taj problem koji se navodi, a to je politički upliv. Ja ti dam pare, ja sam ti gazda. Pa nisi mi gazda, ajde da nađemo način kako će to biti sprečeno i kako će to biti kontrolisano, a da opet ljudi mogu da rade i kvalitetno izveštavaju. Evo, gospodin Janjić. Ako mogu, dakle, ne bih želeo da ispadne da ja moram govorim u imenu UNS-a, a koliko znam, to je i stav ostalih asocijacija i udruženja. Nije stvar u tome da se mi zalažemo. Nije stvar u tome... Ovo su sve članovi UNS-a, pa da nisu konsultovani. Da, da, ali kažete u našim... Nismo dobili smernice. Da, da, nismo konsultovani, da. Izvini. Ne razumem šta znači nismo konsultovani i nismo dobili smo... Hoćete svi da se konsultujete, pa zakažete sastav. To se nekad zvalo forumski rad. Odmetnuli ste se obaze. Da, odmetnuli se obaze, da. Dobro, ja zaista nisam navikao na ovakav način razgovora, niti sam političar, niti sam bilo šta. Dakle, ja govorim na način na koji umem da govorim i branim stavove za koje mislim da su ispravni. A o tome, o neslaganjima sa načinom rada NUNS-a imate druge mogućnosti da to iznesete, a ne da ih iznosite ovde u pokušaju... Pa šalimo se da je šta. Dakle, obratite se... Imamo pravo i da se slažemo i da se ne slažemo. Nije sve za neslaganje, nešto i za slaganje. Ali dosta je za neslaganje. Dakle, pričamo o onom o čemu smo počeli da pričamo, mislim, pa pokušavam sve vreme. Dakle, nije... Mislim, ovde se sugeriše teza da je ceo zakon donešen i da su, dakle, osnovne stvari iz zakona donešene da bi se ukinuo neki medij, da bi se ukinuo B92 i tako dalje. To jednostavno... Studio B, izvinjavam se. To jednostavno nije tačno, dakle. Upravo ovo o čemu sada pričamo treba, po mom mišljenju, dakle, to je jedina suštinska promjena, to je prvi put da se uvodi neka suštinska promjena. Finansiranje sadržaja treba da bude ključ cele priče za medije. Zato smo se, NUNS je naročito na tome insistirao, to je glavni razlog zbog koga smo se zato i borili. Što se tiče ovih drugih, ovo nije 15%, koliko kaže, iz budžeta da ide u medije.
Po nekim računicama koje smo imali, mi imali, to je čak išlo jedne godine do 40 miliona evra. Ali ovo je prosek. Ali je, dakle, reč o tome da taj novac ulazi na razne druge načine. To takođe treba da bude regulisano. Ja ne znam da li može da se reguliše zakonom o medijima. Ja verujem da to treba regulisati nekim drugim zakonima. Tako se meni čini i jako podržavamo da taj problem bude rešen i da taj problem bude, dakle, regulisan na odgovarajući način, kako bi se prekinula mogućnost da država kroz svoja ministarstva, dakle, finansira i podstiče rast određenih medija koja bez obzira da li su privatna, bez obzira da li je reč o privatnim medijima ili je reč o medijima koji nisu privatni. Potpuno se slažem, dakle, da ima ogromnog uticaja na privatne medije. To je politički uticaj. Potpuno se slažem sa tim. Budžetskim novcima, je li tako? Potpuno se slažem sa tim, ali se ne slažem sa tim da se taj problem rešava tako što će se, dakle, insistirati na državnom vlasništvu. Neće, nego će to državno vlasništvo može samo da pogorša stvar. Protivim se divljoj privatizaciji, dakle, nisam ni ranije mislio da je ona dobra. I mislim da treba, što se ovoga tiče, dakle, sada se usredsrediti na to kako da se stvore mehanizmi koji će sprečiti da se pravi divlja privatizacija. Ali nema ko da stvori mehanizme. To je to. Pa mislim, pa nije, ja mislim da ovde, ja mislim, Dragane, da uopšte nema spora. U osnovnim zaključcima između nas, tako da niko od nas baš niti fetišizuje privatno vlasništvo i njegov uticaj na demokratizaciju, niti želi da se zadrži država, a ako se zadrži, hoćemo da kažemo, treba se zadrži pod vrlo jasnim i propisanim uslovima. Znači, ne može da postoji jedno pravilo da se finansira, primjer radi, ako ne znam šta se desi, pa se zadrži neki, verovatno pogotovo u onim sredinama koje su više jezične, jedan medij, ako se zadrži da ga finansira opština iz budžeta, onda taj način finansiranja, pa do finansiranja na nivou Republike preko projektnih stvari, treba da bude unison i potpuno jednak za sve, a ne da to bude stvar proizvoljnosti svakog predsjednika opštine, tako bilo je koga koji o tome radi. Ja molim vas samo još jednu rečenicu, Sara, pa molim. Da. Dakle, ovde je vrlo važno da se ne narušavaju odnosi na tržištu. Ne može se vlasništvo nad medijem koristiti kao argument za narušavanje ravnopravnosti na tržištu. Ja želim da navedem primer novinskih agencija. Tačno. Imate novinsku agenciju Tanju koja dobija, ja mislim, i dalje 17 miliona dinara mesečno iz budžeta, bez obzira šta radi. I onda sa tim novcem ide i trka se sa privatnim agencijama koje mogu da zarade samo na tržištu. Izvinite, to ne može da prođe nigde, ni u Evropi, ni nigde. Ne možete imati i ne treba da imate mediji, opštinski recimo, koji dobija bez obzira na sve, onako samo mu dođe iz budžeta, jel tako, i on radi to što radi, snima sednice ili tome slično, a ostali su kao slobodni i oni mogu da se tu trkaju nešto na tržištu koje u stvari ne postoji u malim sredinama, da se razumemo. Pa, ljudi, ali mi opet imamo tu neke stvari, uzuse, reklame, procenti, koliko možda imaš reklama, koliko... Tako je, i sve to treba. Mislim, sve to može da se na ovaj ili onaj način reguliše, pobogu. Samo treba postoji dobra volja da se priča o tome. Da li se narušavaju tržišni odnosi kad imaš dve dnevne novine, a jedna ima, oglašava se Telekom ili Galenika, a u drugoj se ne oglašava. A normalno ovde gde se oglašava Telekom i Galenika na naslovnoj strani, gle čuda, nikad niko nije iz opozicije, osim kad je... Iz vlasti, je tako? Ne, ne iz opozicije, osim kad je nešto najgore, najstrašnije i to. To već sam rekao. A oba su privatne. Zato se u jedne godine potrošilo 40 miliona evra. Iz državnog budžeta, dakle, iz para svih građana. To također mora da se spreči. Dragane, ali onda kako će privatizacija... Opet dolazimo do onog šta je starije, ono, kokoška. Kako će privatizacija garantovati nezavisnost medija? Nikako. Niko neće garantovati nezavisnost medija, izvini, nikad nigde. Pa znači... Prvo da se privatizuje, da ne bi bili opštinska prčija. Niti može... Ne, mislim da je davno prošlo vreme kad treba da upotrebljamo taj izraz nezavisni, jer i on, ajde da kažem,
Studio B je prvi nezavisni medij van sistema. Kad je još dok bio radio, van sistema udruženih radio stanica Srbije, iako je bilo jedno partijsko vreme i uslovno rečeno nije bio državan zato što je tad postojala društvena svojina. Da. Ali davno je nezavisni Studio B, NTV Studio B, to je bio način da se pokaže da nije pod kontrolom vlasti. Ali pod kontrolom vlasti, bez kontrole vlasti, privatan, državni, mešovit, postoji nešto što je profesionalno. Tako ili je, nije profesionalno. Tako je. Znači, nemoj kažeš kako će da bude nezavistan. On neće biti nezavistan. Dobro, kako će bude profesionalno? Pink nezavistan, pa kako može bude Pink nezavistan kada ima gazdu? Ima Studio B gazdu, grad Beograd. Ima Pink, zove se Željko Mitrović. Ne može biti nezavistan, ali njegov rad, rad novinara, mora biti profesionalan u skladu sa... To što je, to je ono telo vlasništvo, ja nema veze sa profesionalizmom. Ono što želim... Vas, nema stabilnosti vo vijeki vijekova, što bi rekli. Da kaže, mi ne možemo sada, pa mora, kako, šta će biti sa nama za 6 godina? Svi se mi pitamo šta će biti sa nama za 6 godina. Tako, ali ne možemo se pitamo... Da je rešenje se pitamo kad nemamo nijedno rešenje o tome što će... Od godinu dana suludo. Suludo. Pa ja sam pisao neke... To sam već rekao. Za prošlu kampanju nešto oko, ajde da kažem, privatizacije gradskih službi. Što bi, ne znam, gradska čistoća bila gradska. Što to ne bi bilo privatno. Zašto bi grad nosio đubre? Samo još predložili da se vodovod privatizuje, ne, govorio što sam je propalo svugde u svijetu. Govorio sam o čistoći. Znači, dobro, dobro. Podeli se grad, da se koncesija na nekoliko godina. Zašto na 3, 4, 5 godina? Pa ako taj ko je uzeo da nosi đubre sa Vračara, ako loše radi, raskine grad ugovor, je li tako? Ali zašto na nekoliko godina? Pa da bi ušao neko u taj posao, mora da uloži, mora da kupi opremu, zaposli ljude, pa ne može to na godinu dana da se menja. Pa u Velikoj Britaniji država daje licencu za postavljanje, za merenje gledanosti, odnosno za people metre. Postoje dve kompanije tamo. Država potpisuje ugovor sa jednom na 7 godina. Na 7 godina, posle, ja mislim da je na 7 ili na 5. Posle 5 godina ponovo raspisuje konkurs i obično onoj drugoj da. Ali sve je to što zahteva ulaganje. Apsolutno, možda bude na godinu dana. Tako da, ja ne znam taj detalj, na kraju krajeva nisam ni učestvovao da ta radna grupa predlaže da to bude na godinu dana. Ta radna grupa predlaže da bude na godinu dana i to mogu da budu mali projekti. Bez 5 godina to je... Ali veliki projekat, veliki, kako kažem, televizija koja zaista ima infrastrukturu, ljude i sve, pa nema šanse. Ima i zavisiti od ministarstva i od vlade. Mi slediramo da bude na više godine. Neko hoće da... Ajde da kažem, da na tom konkursu pobedi Studio B. Pa taj da bi pobedio Studio B treba da uloži u opremu, nađe prostor, da uloži nekoliko miliona nečega. Zašto? A može da se javi nacionalna televizija koja je bogatija od Studio B, ali nema program koji... Koja je nacionalna televizija? Ova što će da se finansira iz budžeta? Pa ne, može privatna. Privatna nacija, kad kažem nacionalna, s nacionalnim pokrivanjem. Ima nekoliko... Sa nacionalnim pokrivanjem da budemo predsjedni. Komercijalno. Dobro, ne možemo ih izbaciti iz igre, mislim. Zato što su privatni. Pa sad ajde ti o tome mogli da razmišljamo da li možemo da ih... Ili kablovska televizija, reka. Izbacimo ili ne, jel? Može se javi kablovska televizija. Mora se prave neka ograničenja. Šta će da bude... Ajde da možda i apstrahujemo Studio B. To je neko tamo pričao. Ali kad se pojavi u Vranju nekakva velika televizija i kaže, ja, mi ćemo pravimo program za Vranje, napravit ćemo mali, što njima nije ništa, šta. I ko će moći njih da pobedi na takvom nekom konkursu? Ima još jedan... Ako Vranje dobije ono što traži i ono što je raspisalo sa, i ako to bude moguće pratiti kvalitet toga, pa zato ti kažem, i onda opet se vraćamo na istu priču. Anketa... Vranje, ali Beograd je Beograd. Prošlogodišnja anketa, brate, ne znam ko je radio, da li je Airex ili nešto. Znači, 240 urednika, medija, i privatnih i državnih su anketirani, imaju li pritiske i koliko su profesionalni i slobodni da nezavisno, znači balansirano, što bi se reklo normalno, izveštavaju. 2/3 urednika u Srbiji je reklo i privatnih i državnih da su pod strahovitim pritiscima. Znači, to vam govori u klimi koja ovde uopšte nije stvorena da se ovaj
prostor i kroz druge zakone. Ajde, hvala Bogu, ta dekriminalizacija kletve, pa te sad više neće... Klevete, pa te neće više po dva osnova kažnjavati sudija. Ali želela bih da ti kažem, apropo one tvoje opaske, jer sam sad pomenula sudiju, da jedan sastav radne grupe gde i jedan član radne grupe koji piše zakon je advokat firme koju zastupa B92, misliš, na njega. Ali moram da ti kažem, problem je u Srbiji što mi jako malo imamo poznavalaca medijskog zakonodavstva. Mi nemamo ni sudija koji to znaju, mi nemamo ni tužilaštva koje to znaju. Mi imamo veoma, veoma malo ljudi. Ovo je potpuno nova nauka. I ja mislim da ta čitava kancelarija, između ostalog, trebalo bi da drži kurseve po Srbiji, da bi se mnogo širi krug ljudi obavestio o čemu se radi. I naprotiv, mislim da je jako dobro što on prisustvuje toj radnoj grupi. Ali to možda bude konflikt interesa. Jer konkretno iz prakse doprinosi da ti zakoni budu kvalitetni. Ja nisam pomenuo ni ime čoveka, dobro, ni ja znam na koga si mislio, ali žao mi je da... To, taj tvoj argument ne obara moju tvrdnju da su ovde u pitanju i interesi. Interesi su uvek u pitanju. Dobro, to je legitimno. Legitimno je da se interesi kroz i ovakve zakone, pa na kraju kraju kroz Skupštinu ostvaraju. E ovako, ima nešto što je u principu javni interes. A ja mislim da Beograd... Zato smo ga i turili u zakon. Jeste, da Beograd se razlikuje od... Mi nemamo definisano šta je to javni interes. Imamo u zakonu sad. Prilikom raznih rasprava i priča o medijima i raznih teza oko ove problematike, mnoge kolege iz Niša, iz Kragujevca, iz drugih mesta me zovu i kažu, na primjer, da eto, oni jesu, na primjer, imaju redakciju te koje su lokalni mediji, ali tako, lokalne samouprave, ajde kažem neki javni mediji, imaju neku redakciju, ozbiljno. Kažu, ima tu par nekih privatnih televizija koje naprave ljudi, dvoje, troje ljudi, i sad oni kažu, sad ćemo i mi da se ovajdimo u budžet. To je kao jedna ideja tog zakona, tako oni to tumače i tako je čak i rečeno u Kragujevcu, tamo se javio, ne kaže... Ne, kažu, puštaju muziku, spotove, nemaju, ne. To je tako i sada. Čekajte, znači mediji koji ovako puštaju spotove, neke tamo top shop reklame i tako dalje, i sad nije to dovoljno, tako sad bi deo budžeta, kako će da prave taj program kada nemaju ni redakciju ni ništa? To je jedno specifično pitanje. Jeste specifično pitanje, ali... Znači, bez redakcije imaš mediji... I dajte mi za neki projekat, iznajmiš nekoga kako će to da ti uradi i uništiš nešto što stvarno funkcioniše kao tako. Ako bi se odlučivalo, ako se usvoji taj zakon, da se ide na projektno finansiranje, pa opština kaže, mi ćemo platiti iz budžeta, sklopiti ugovor na 5 godina ili na 3 ili na 6, sve jedno, ali ne na 1 godinu, da se... Građani informišu o problemima opštine i tako dalje, da prenose sednice skupštine i šta već ide. Nemoj na kontrol kod insistiraš, molim te. Dobro, pa dobro, možda opština traži to se. Političari vole da se slikaju. Treći put si već rekao pa ovaj. Ta televizija koju si pomenuo, Sarapa, verovatno ne bi imala šanse da dobije taj ugovor. Morali bi se postaviti uslovi ko može da se javi. Ako to nije to bilo koja, ajde da se javi kogod ima, stavio... Postoji još jedna, postoji još jedna. Šerpu na vrh zgrade i tomu je antena i sad emituje iz svoje kuće televiziju. Evo, postoji još jedna opasnost skrivena koju sam isto primetio, koju kolege navode, da je to privatni mediji koji su... čiji su vlasnici ako članovi nekih stranaka, kad stranka dođe na vlast, naravno da će da pobeđuju na tim konkursima za to finansiranje. Dobro, ja mislim da se privatni mediji lakše stavljaju pod kontrolu političku nego državni mediji. Zašto? Zato što državni mediji su postave, evo sutra smene Tijanića, postave nekog svog, lupam. Svi ćemo da graknemo i da kažemo, e, alo, pa da li je to? Ovo privatni mediji... dobije reklame iz državnih para, privatno je moje, ja mogu da radim što hoće, šta hoću, da plaćam, ne plaćam. Tu nestaje javni interes, ja tako veliko. Lakše je kontrolisati privatni medij. Čekajte, ja znam privatnih medija koje je mnogo teže staviti pod kontrolu nego bilo koga drugog. To su pojedinačni slučaje. Kao što su i ovo pojedinačni slučaje, ovi problemi moraju da se rešavaju
tako što će država morati da obezbedi kako se troše sredstva za oglase iz državnih izvora. Dakle, to je ključno. Sad sam samo da ne pričamo da li je privatno ili državno, to nije suština. Suština je ovo. To je ključno i to mora biti obezbeđeno. I to je, dakle... Ali to, nažalost, ovim zakonima obezbeđeno. Ali ako obezbedi se ovim zakonom... Ako ti zakoni prođu. Da. Mi ne znamo kako će, mi znamo samo jednu stvar, a to je da je već prošao zakon o javnim preduzećima u kome se kaže da u medijskoj sferi ne može biti javni preduzeća. Da. Dakle, može biti ali samo ali tu postoje različite opcije da se nešto može biti dobije ime javni da servis. Bude ustanova, pa javni servis, a ne javno preduzeće. Ali onda mora da bude napravljen, mora da bude potpuno resetovan sistem. Javni servis je sistem, evo, mislim, gotovo. Da, čujemo sada, da vidimo... Da vidimo sad jedan prilog, baš kad je reč o ovom zakonu, kako... Ali kao što vidimo, bit će javni servis koji se finansira iz budžeta. Pa pitanje je da će ta tavare... To je jako loše ako to bude... To je povratak u javno preduzeće. Pogotovo ako bude onako bez uređenja nezavisnosti. Dobro, ima jedan specifičan problem. Mnoge političke stranke i ostali kažu zašto Beograd ne bi imao javni servis kad već ima i Vojvodina. Isti je broj stanovnika, malte ne, i tako dalje. I potpuno je nelogično da Beograd kao jedan ogroman sistem nema javni servis, sada Radio televizija Vojvodina postoji. Onda mislim da svedemo sve na jednu televiziju kao 75. mislim, na primjer, 81. Kad Beograd bude autonomna pokrajina. Pa ne, on ima status glavnog grada. Da. Što je malte neka autorna pokrajina. Ima zakon posebno. I ajde da govorimo o interesima građana, ljudi. Ajde da ne zovemo to da li ovo ili ono. Mislim da svi govorimo o interesu građana. Da pogledamo sad jedan prilog šta naše kolege misle baš o zakonu. Ovi zakonski predlozima za koje smo, ajde, možemo se složiti, nisu baš najsrećnije rješenja. Gošća ovo nedeljnog problem intervjua je predsjednica sindikata Studija B, Jelena Vučićević. Zanima nas šta novi nacrt zakona znači za medije kojima je osnivač lokalna samouprava. Treba jasno reći da privatizacija medija koja se predviđa nacrtom zakona o javnom informisanju zapravo znači gašenje medija. Jer ako u obzir uzmemo sve dosadašnje privatizacije, a naročito privatizacije medija, dileme nema. Znamo svi da je do sada samo jedna privatizacija uspešno okončena, a sve ostale završile su se stečajem, odnosno gašenjem televizije. Što se tiče Studija B, situacija je naročito kompleksna. Studio B nema svoje prostorije, tehnika je u izuzetno lošem stanju. Studio B ima brend i dobre kadrove. Da li će to biti zanimljivo nekom privatniku, ostaje da se vidi. A kad je reč o ostalim lokalnim stanicama? Mislim da je sudbina ista. Gašenje? Gašenje. Apsolutno gašenje. I šta će onda biti medijsko nebo Srbije? Pa sve će se svesti na javni servis Srbije i javni servis Vojvodine, a ostali građani u ostalom delu Srbije će biti uskraćeni na pravo na informacije od javnog značaja, što im ostalom garantuje i sam Ustav. Pitamo i zbog čega je novi nacrt zakona o javnom informisanju protivustavan i ko državi ukida pravo na osnivanje medija. Ustav Srbije u delu koji se odnosi na osnovna ljudska prava garantuje da svako može biti osnivač medija. Ograničavanjem tog prava lokalnim samoupravama i gradovima zapravo dolazimo do jedne protivustavne odredbe koja je u direktnoj suprotnosti sa Ustavom. Ovaj nacrt zakona je protivustavan i u još jednom pogledu. Ustav garantuje građanima Srbije i pravo na obaveštenost po pitanjima od informacije od javnog značaja. Ukoliko im uskratimo pravo na postojanje regionalnih javnih servisa, to pravo će definitivno im biti onemogućeno. Pored tog protivustavnog aspekta, veoma je bitno pitanje i kolizije nacrta zakona o javnom informisanju sa medijskom strategijom koju je zvanično usvojila vlada i koja je dobila pozitivno mišljenje od strane Evropske komisije. Taj dokument nikada nije zvanično redefinisan, tako da sada postoji jedna kolizija, suprotnost nacrta zakona sa tom medijskom strategijom upravo u tom smislu postojanja regionalnih javnih servisa. Nastavljam razgovor. Čuli smo šta može da proistekne iz ovakvih zakonskih rješenja koja, možemo reći, nisu najsrećnija, ne su promišljene do kraja. Dosta se dogmatski nastupa kada se prave takva zakonska rješenja i uzme se neka mantra i kaže to tako mora da bude. Možda bi trebalo promišljati mnogo dublje i mnogo, ajde da kažemo, da ne žurimo sa tim
nekim pričama, da se uključi mnogo veći broj ljudi u donošenju tih zakona i transparentno da se formira radna grupa, da vidimo ko su ti ljudi. Na konkursu da budu izabrani, na primjer, u radnu grupu. A sad na konkursu ne mogu da budu birani. To moraju da rade i stručnjaci, i predstavnici različitih organizacija i društvenih grupa, različitih mišljenja. Prema tome što da ne, na kraju krajeva javna rasprava bi trebalo da posluži tome da se neke stvari menjaju, kao ta varijanta da se projektno finansiranje ide na godinu dana. Koji to projekat ide na godinu dana? Jeste da Evropska komisija kad daje pare na konkursu daje na godinu dana, ali... Ali to se radi o jednom projektu. O jednom jedinom projektu. Pa, ovdje je reč, naravno, da bi mediji koji su do sada dobijali tu pomoć, da se ta pomoć, i to je najvažnije, zna kako se deli, pod istim uslovima i da projektno finansiranje se odnosi na duži period. Da li je to na 3 godine, da li je to na 5 godina, da u tom vremenu mediji mogu da se stabilizuju. Što se tiče javne rasprave, to je bitno. Nije dovoljno održati 3 okrugla stola u sali sa po 200 ljudi, mislim to skandaloznim, i na kraju opet budu neki zaključci sa kojima vi ne znate kako će se izmešetariti u ministarstvu, a onda pogotovo ne znate šta će se s njima desiti u vladi i onda nemate pojma šta će otići ako dođe do parlamenta. Sve u kuluarima, ništa javno nije bilo. To smo iskusili do sada milion puta. I ovdje treba, brate, da se vodi javna rasprava. I na kraju krajeva vi ste već počeli, evo, na svoj 43. rođendan, a i pre toga da vodite javnu raspravu. Vodite, brate, javnu raspravu, anketirajte Beograđane, organizujte okrugle stolove na tu temu, dovedite različite stručnjake, dovedite, brate, kolege iz regiona da oni ispričaju svoje iskustva. Možda jedini način da javnost utiče je upravo taj. Pa jedino da. Ostaje samo da javnost utiče na političare. Da? A, pazite, zakon se donosi, dakle, zakone usvaja parlament, tako je po ustavu, zakone predlaže vlada, a radne grupe koje pišu zakone formira ministarstvo. A ne Veljanovski, ali tako? I to je, piše pa nacrt. Mislim, daj da napustimo tu priču. I ministarstvo piše nacrt. I može ministarstvo da da i radnoj grupi da piše nacrt, dakle, ili kako već od njega zavisi. Svaka javna rasprava, kako god da se organizuje, dakle, uvek će biti neko ko će doći i reći, e, ovo, ne, ja ne tvrdim da je ova bila dobra, ova je bila uska, morala je da bude, mislim da je bi bilo dobro da bude šira, ali ja koliko znam, 10 godina se uvek priča na isti način i onda kad se dođe pre to da se povuče neki potez, bilo kakav u medijskoj sferi, onda se pojave ogromne grupe ljudi i kažu ovo se radi iz interesa, i ovo je na brzinu i ništa ne može da se promeni. Tako je bilo, dakle, mislim, 2006. ili 2007. kad je, recimo, kad su donešeni, kad su promenjeni medijski zakoni, kad je, dakle, intervenisano u medijskim zakonima bez konsultacije ministarstvom koje je nadležno za medije, zato što je to tada političarima tako treba. To je činjenica. I uvek tako ide. I nema garancija da ni sad neće biti tako, ja ne znam kakav će konačan ishod biti, ali ja ponovo samo hoću da kažem, dajte da se vratimo, dakle, ja stalno se vraćam osnovnim postulatima. Dakle, šta je cilj? Cilj je da se sredstva građana namenjena medijima ne troše onako kako se... Ono što želim da... Da se ne troše potpuno proizvodno i olako. I cilj je, i to mora, ajte na tome da insistiramo. Ali ne možemo da se vređemo ono. To neće obezbediti privatno. Da se potpuno olako i tako dalje. Cilj je također, da postoji... Ne generalizujem. Pa nemoj da generalizujem. Cilj je također da postoji nadzor nad načinom trošenja sredstava. Dakle, ne može komisija da bude samo da kaže evo, to su projekti i ja da odredim pare. Mora da se prati izvršenje, mora da se vidi kako je ko potrošio. I sada... Po meni je jako uputno da u komisijama po unutrašnjosti budu ljudi koji ne moraju biti nužno iz tog grada. Da bi mogli da imaju određen stepen nezavisnosti. Ono što se primetilo u radu komisije, što mora da pitam, naravno, primetilo se u radu komisije što šta, a primetila se jedna, kako bih rekao, dogmatska zlonamernost, kada se govori o nečemu da se može i drugačije gledati na to, zato se zadre i to mora biti tako, na primjer, kada je reč o godinu dana projektnog finansiranja, imamo primjere BBC 3 godine i tako dalje, kada bih ja to rekao tom članu radne grupe, on bi rekao, ne, mora da bude ovako, jer taj čovjek se... S tim čovjekom se ne može razgovarati. On sve najbolje zna i to je nemoguće. Ne određuje taj član radne grupe kako će to biti. Ali on je agresivan tamo u toj radne grupe. Dobro, nemoj sad da se vraćamo na unutar radne grupe, šta se događa. Ali je činjenica da
da je tako. Da, znači, raznorazni predlozi se vrlo rigidno odbijaju i samo se ide na to. Ne, ne, ne. Pa to je zato što je ministarstvo formiralo radnu grupu i dalo neke smernice. Očinjeno. I radna grupa... Radi po tim smernicama. Radi po tim smernicama, ali drugo je nešto... Samo, izvini, samo molim. Ajde. Ja sam hteo još jednu stvar da kažem, a to je, kad ti kažeš nijedno vreme kao koliko godina već, to je sve tačno. Ali mi se sad nalazimo u sred krize finansijske u medijima. Nikad gore nije bilo nego sad. Ja 5 godina vodim ovu kuću i 5 godina sam svaki dan u računu. Nikad gore nije bilo nego što je sada. To svi kažu. I mi sad ulazimo u to. Da li možemo da se... Da se popravi situaciju. Aha. Čime ćeš popraviš? Pa ne, bro. Čime ćeš da popraviš? Privrede nema, nema. A hoćemo li je popraviti tako što ćemo zadržavati stalno isto što smo imali? Hoćemo li uništavati? Da li možemo da razmislimo o nečemu što se zove prolongiranje čitave stvari? Ako ona treba, čak i da se usvoji, to postoji, ali tako? Usvoji se, ali se kaže nešto počinje da važi za... Mi smo još kandidat za članstvo u EU koji nije počeo pregovore o članstvu. Kroz pregovore će se menjati Srbije. Ja stalno govorim, sad je ovo politika, ali ću samo jednu tu političku rečenicu reći. Put ka punopravnom članstvu je put menjanja Srbije. Nije cilj članstvo, jer kad budemo došli do vrata, ta će Srbija biti potpuno drugačija nego sad. Ali dok ne dođemo, to je suština. Zato je važno da počnemo pregovore i to će doći na dnevni red. Svakako. I pošto postoje razne situacije, nije, kako da kažem, nema tamo neka matrica, pa to tako mora. Tako vidimo, evo u Francuskoj agencija ima državnog vlasništva. Da. Tako je. Je li tako? Tako? France Press ima državnog vlasništva. Postoji tako. Ti govoriš o Hrvatskoj i tako dalje. Ali drugo je nešto. Oni koji hoće da promene, a samo pričam sad, van Evropske komisije, van evropskih standarda koji su često, ajde da kažem, ne treba ih u svemu uvek 100%, jer nisu baš tako tvrdi ti evropski standardi. Daju mogućnosti da... A ima i Holandija, primjer Holandije i ostalih zemalja. Da prilagodiš svoje situacije. Oni koji hoće da promene, oni to rade iz nekog svog interesa, jasno je. Oni koji hoće da zadrže status quo, oni takođe to rade iz nekog svog interesa. Ti interesi, ali to je demokratsko društvo. U jednoj debati, u jednoj demokratskoj proceduri, se nalazi nekakav kompromis tih interesa. Vidjet ćemo kako će biti, ali ja verujem, rekoh na početku, kako si i Dragana rekao, uvek na kraju bude onako kako političari kažu. Pa jeste, zato što u parlamentu sede predstavnici naroda i mi, i postoji većina i postoji manjina. I ta većina... A ne donose zakone mi, mediji, zakone o medijima, nego samo se trudimo da utičemo što je moguće više na njihov ishod, jer se to tiče nas. I zašto sad je sva priča i to je velika bitka, da li će regionalni servisi ili Studio B, a kažem Studio B je drugačiji, zato što ima zakon o glavnom gradu i glavni grad je takav. A na primjer, kad pričamo o budžetskim parama, da li se troši, da li treba privatnim medijima da im se omogući da dođu lakše ili da dođu u konkurenciju ili da stanu na crtu, da budu ravnopravni da bi došli do tih budžetskih para. I sad pričamo samo o budžetu grada Beograda, ja sedimo u Studiju B ili budžetu nekog Niša i tako dalje. A ja pričam o drugim budžetskim parama. Parama građana. Eto, tim kojima se kupuje uticaj u privatnim medijima. Javna preduzeća i tako dalje. I dalje javna preduzeća su partijska prćija. Koliko god je donet zakon. Da ne pričamo o drugim nekim stvarima. Pisao jedan tekst pre 1-2 godine. Tu smo pri kraju, gospodine Ostojiću. O pretplati. Kakav je smisao da javni servis koji se finansira našim parama prenosi Ligu šampiona, ima apsolutno najkomercijalnije sadržaje? Gde piše da javni servis mora da bude najgledaniji u zakonu javnog servisa? Ne piše. A našim parama svakako bi Ligu šampiona neki komercijalni kupio. Zašto? Po jeftinijim parama. Po jeftinijim parama. To znam. Ali niko nije tada rekao, kako se to troši? Zašto se od javnog servisa pravi komercijalni servis koji konkuriše komercijalnim televizijama koje se bore za marketinške pare? Ovde moramo... To niko nije smetalo. Nažalost, ovde smo pri kraju, već iz režime upozoravaju ono da privodimo kraju emisiju.
Nadamo se da smo dovoljno toga rekli večeras, da možda nismo nešto propustili, ali ako jesmo, nastavit ćemo diskusiju. U svakom slučaju, srećan vam rođendan, pa makar do godine bili privatizovani ili u istom statusu. Ja isto želim ja da, volao da još jednom sledeći rođendan. Sledeći hoćemo, ali onaj 45. I duboko verujem da ćete vi opstati u svojom. A neće biti ovo posljednja rasprava na temu medijskih zakona. Neki 100%. Put mi se učini da smo mi novinari sebi nekako najvažniji i da ono što pričamo većinu naroda baš mnogo i ne interesuje. Ali zato interesuje nas i 1-2000 ljudi. Primetio sam da nije tako jer gdje god krenem ljudi pitaju, stalo pitaju šta će biti. Evo, ništa. Hvala na čestitkama u svakom slučaju. Poštovani gledalci, pratili ste večerašnju emisiju. Vidimo se za 7 dana. Slede vesti u 22 sata. Prijetno večer.